Stani. Snimi. Što snimate ljudi? Pati što je vruće. Zabil. Lako snimam ga. Ne kucaj. Ljuka, što kucaš? Da nam otvori, kada. Čuvaj nogu, pa je čope ne zaglavi. Neće više. Ovo danas drži da je bio majke mog rakova. Ovo je ovo Doživljaj bio. Ajmo se provoziti. Nismo platili kartu za to. Čuš ti njega? Ja, MC stroji, moji stroje. A? MC stroji. Ja mogu ga nisam. Đukaj, prije ti obio, ti je sa Miču. Pa snimaj Gagija. Da. Se po 1 euro, onaj natrag. Dagi. Nema više, dosta je toga. Nikad nije dosta. Radim nešto, stvarno Đuka, tipica. Smo sami od toga. Bili se jedan intervju. My name is Milica Milan. Milice, znaš li sad ispričat ono? Ne čet ništa. Skineš slušalicu. Ne diraj. Znaš li sad ispričaš ono što sam pričao na televiziji? Što ono si Milica Milan? Ne mogu da lijepam mi pombo, nađe ne mogu da pričam. Ne mogu da lijepam. Aj, Milica Milatovića i Kampo Montenegro. Ne znam li. Dosta. Ne šalim. Otkad ti tako dobro engleski naučila? Evo, mačka raspešna na put. Pa jo, naučili bi i zidovi bi naučili engleski mjesec dana. Šta? Tako nije prazno, ne mogu vjerujem. Pa s kim se najviše družila gore? Stefan i Borcova, znam ti ja iz prve ruke. Iz Srbije ona, jel? Ne, nego iz Makedonije. Gledao sam, čitao sam neki intervju. Mis Srbije kaže najviše se družila sa misijom Crne Gore Milice Milatović. Bilo u svijetu. Mili zastavila kantu. Šta? Alo, ovo sam sad se može pričati. I smije, umire čovjek od toga. Neke kante na glavu, šta ovo se? Isto kao nešto stan koji se guši. Ko ti je Stanko? Stanko se guši, vrata ne mogu da se otvorim. Nešto se vrti, šta je još priča? Dimč. Da se ne zagledam, bilo bi muka, majke, već bi povrađao oči. Žute. Svaki put kad čuti kod im... Ako pa je... Jaj. Pregazi! Mačo. Gazi to! Tišina! Tutanj! Ovi dobri neki je vidio. Jedini se mi čuje ovoliko više. Zebao je, A ovi se ne čuju svega. Čuka, nismo vraćao ladno. Ne, svega vi. Evo vi se isto. Džabe si vam ponio kesu paja. Da, ti imaš kući, sekant. Vi ga on umirao se. To ti da, kao ti dan kesu. Kući se kanti umirao se. Ovo vrati, nema niče majke. Evo je. Džabe si ponio kesu, a? I tu mi suze na očima. I da vidim, mislim, sad ne znaju gdje ću. sunca meni, malo. Suđe oblačno, meni ne sunce. E.
nome. Amorezzi.